lika. A koliko vam je teško da, evo sad kada smo kod Vučića, vidim da samo njegovo ime budi u vama neku drugu vrstu emocije, a ne smeh. Koliko vam je teško imam, da... Nije uopšte teško. Ja imam... mislim, od svaki od ovih likova ima nekoliko bezbroj varijanti koji sam ja crtao. Mislim, da li su oni tužni, da li su zabrinuti, da li se smeju, da li plaču, da li se deru. Sve te varijante, ja to, kažem, istražujem i recimo skupljam. Rekao sam već, skupljam te fotografije i tražim te izraze i, sam pronalazim ta rešenja za, recimo, određenu situaciju. Moram da kažem, da ga nacrtam da je uplašen, da je ljut, da je veseo i da je onako opsednut sam sobom i tako dalje. Mislim, to su sve reči. Profil, anfas, sve to mora da imate ta rešenja. Ja imam ta skoro sva gotova rešenja, praktično. Ali sad je problem u tome što se oni menjaju, jel? Oni sve više i više, u stvari, liče na moj karikatur. Oni se približavaju. Prilagođavaju se, pa kako ćete onda da ih... Ne treba više ni da ih crtam. Da.